Jebeno smrdiš na jebeni luk. Luka mi je rekao što ne smrdim luk. Luka se s razlogom zove Luka. Tako je, bre! Ne možeš ti to kao ja. Da. Ti ćeš šipta. Ako šipta i peve. Kadar 1, prvi put. Kreni. Akcija. Hoćeš zvezdu? Stop. Ajde. Kupljeno. Kolut. Studio. 1, drugi put. Backflip u svojoj glavi. Plus, vreme. Kreni. Akcija. Kakva je to zvezda bila? Ne znam. Kako je bilo? Stop. Kako je? Put. Vrti ovo liku. Pa ni ti nisi pravo. Ne bi se vratio. Ajde isto vreme. Ne, brate, vidi, nema mesta. Ne, odavde. Krenite na drugu stranu, daj. U isto vreme, takmičenje. Sara i Aleksa takmičenje. Prvi put. Akcija. Sara je pobedila. Stop! Došlo ispred mene. Ajde, ovako, kad kažem akcija, ajde ovdje. Jebi ga. Samo ćemo da se kao ubijemo. Aleksa i Sara, Meni se onda drugi nema put. mesta. Da, idi Lea, ne vidi se njih dvoje. Čekaj, treba kažem akcija. Aleksa sad pobedila. Previše si krakat kod... Ajde, čekaj, ajde, dođi. Ja kad ko šipta. Luka, pomeri se, remetiš kompoziciju. A, ja se izvinjam. Ja sam dobar. Još malo tamo. Da. Pa još tamo malo kasari da si. Ne. Pa ubit ćemo se. Nema veze. Okej, možete. 3. A svako koji kurac. Vlastine. 3, 4, sad. Ti si On je bio kao... slow motion. Bilo Matrix moment, jebote. Javno, nije. A šta sam ja Bravo, uradila? bravo. Pobednik. Ovaj štap prevrtanja ide Ne mogu da- Aleksi Bašiću, zato što on, ko Nikola Bašić, bitan i to. Ne mogu da dignem skroz noge zbog Marka. Aj, već ti šiptar, ajde. Ali žuj se. Ti si šiptar. Ja sam bugarka. Evo, šipka za šiptar. Ne, ja sam bugarka i Šilerova, da ne kažem... Da ne kažem i Hitler. Da ne kažem... šiptar. Kako se osjećate Si ti povodom to ovog ugojio? gubitka? Ti si ugojio? Ti si ugojio, Jesi makar se dve ugojio. čačkalice. Čitava 2 kila. Si ugojio? Nije vidi, ima Si guzice ugojio? sad. On je uvek ovdje. Si ugojio? Ajde, digni malo. I ti imaš Martike, nije u redu. Ali, evo, ugu. Ćao. E, Ulaziš u pravom trenutku. Zdravo. Miss Srbije, Ivana Milanov. Možemo da se tvrdim svetlom prosvetlima. Za meni. ne, Luka! Luka! Zašto slikaš ovo? Luka! Trebam pomoć. Reci da se nalazimo. Trenutno se nalazimo u jednom od logora koji se nalazi dalje u Možeš Beogradu. glasnije pričaš, ne čuješ se. Čuće nas Nemci. Ej! Čuna se! Ej! Don't teach it. ne, Isključi lampu. ništa radi se. Kolaže, ovo mene, Kako dođu u tramvaj kao ovo. 30 evra njemu uleti. Imaš dobar pupak. Pipi. Ao. Pipi.